Ok, deco, stigli smo, znači nemojte da ste me pitali za slatkiše, za čipseve i tako dalje, ni slučajno. Izlazite! Da, da, i to ti pričam. Tata, zaboravio si Milicu u prodavnici. Jao, čekaj, zaboravio sam dete u prodavnici, stani, čekaj, čao. O, gde je moje dete, kako bilo u školi danas? Jel si pljunuo u facu onog Marka, onog štrokovog šuglju jednu? Jesam. E, tako sam te naučio, tako i treba. A ne da pustiš da te zezaju tamo po školi.